Ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo se kupati na mladost. Ljudi, evo nas, stigli smo. Upravo moja mala plača. Dobro da ja ne plačam. Hladna. Pa ne znam ko neka žena misli da nas zna. Možda tebe zna. Fiksu za ga. Imam jednu priču s bazena. Kad sam bila mlada, bio je neki 12. mjesec, znači zima je bila, i onda smo mi htjeli ići na bazen koji je bio ispražnjen i zatvoren preko ograde i ne znam šta radi tamo na bazenu. Ali to je bila samo moja mama sa njezinim prijateljicama. Da, tebe onda još je bilo u planu. O, pa to mogu stajati. Dobro, i onda kad smo se vraćali iz tog bazena preko ograde, onda je meni noga zapela. I ovako. Pala sam i izbila si zub prednji. Ajme, da, mene. Zapravo da. Djelica mi je zavu krasti, ruke zamotane, baš je bilo gadno. Ovako tvoje prijateljice. Ja sam napravo! Ja sam napravo! Dobro. Hoćeš zaronit skroz kamerom dolje da vidimo koliko je dubok, ako možeš do dolje doći? Mogu. Ajde. More. Ljudi, upravo idemo skočit skočit ćemo jako dobro, budete vidjeli kako ću skočit. Na nešto sam se, au. Pa ljudi, ajde, točite sa mnom, uvidite. Kak je bila? Super, 10. Pišite mi u komentarima da li se dobro čuje, jer sanji put se nije dobro čulo. A ćete da naprijem salto? Da, okej. Ako bude na ovom videu 1, 2, 3 tisuće, možda čak i 1 tisuća, možda čak samo i 1000, nastavit ćemo biti na ovom bazenu. I čao! I lajkova može koliko hoće, najbitni su mi lajkovi, bitni su mi subscriberi. I čao! Ljudi, dakle, ljudi, joj, da vas sveća, da se očeva. Dakle, još se oči!